I dobrodošlicu na Fab Novi Sad Pilot, prvi Fab Lab događaj u Novom Sadu, koji organizujemo zajednički Fab inicijativa udruženje, Idea Lab i Maker udruženje iz Novog Sada, pod pokroviteljstvom Američke ambasade u Srbiji i EU projekta IPA, o kom ćemo više Crossbit, o kom ćemo više čuti malo kasnije. I imamo prijatelje isto koji su nam mnogo pomogli, to su 3D Republika, Backyard Brains i Novosadski sajam, Master Center. I ja bih samo pre nego što krenemo sa ovim uvodnim predavanjem, da vam predstavim, iako ga većinom i znate, Vladimira Todorovića iz Idea Laba, da vas i on pozdravi. Inače, nisam rekla, ja sam Ivana Gađanski iz Fab inicijative, znači ja sam samo sebe i tebe. Vladimir Todorović. Hvala, hvala. Hvala svima što ste došli, kako Ivana reče, u subotu ujutru, ovako rano. Mi smo program namenili da krene već u 10 sati, pa možda je to bilo nekima i rano. Očekujemo da će u toku dana mnogi da nam se još priključe, pošto je interesovanje bilo jako veliko. I samo da vas pozdravim, da se zahvalim što ste tu, nadam se da ćete uživati, da će vam biti sve ovo interesantno i da ćete naučiti mnoge nove stvari. Vladimir Todorović, kao što Ivana reče, iz Idea Laba, Vladimir Todorović pre svega Fakultet tehničkih nauka, pa onda i Idea Lab kao laboratorija za podsticanje ideja kod studenata. Sve ovo zajedničke, ovo nam je prva stvar koju zajedno organizujemo, nadamo se da će ih biti više, tek smo se upoznali, evo, odmah smo se uhvatili velikog zalogaja, nadamo se da će sve to proći kako treba, a onda već sledeća akcija ima da bude sve veća i veća. Hvala vam. Inače, zato nam je Fab Novi Sad pilot, zato što je početak svega i zato imamo i ovaj naš moto, vežite se, polećemo, jer sve počinje sad. Da priče, da. E, ovo je Roberto. Sve drugare, tamo nalazimo se na Space prostoru Maker Faire. Tu je raketica koja samo što nije poletela. I gospodin s kojim ćemo popričati posle, onda napravite intervju koji je napisao prvi program za Apollo. Uživajte i vidimo se za koji dan ponovo u Srbiji i Hrvatskoj. Ćao, drugari. Ćao.